Šta? Ajde, još mislim. Godina je to prizor. Da, ja sam dosta prizor. Ne, predaleko, ja sam iza gola. Ako sam na centru, ne vidiš koji igrač, koji je vi. Treba ti bar ovo 200, pa neka. Vidiš, glavno da šta će ovo piše, pa neka rijeka. Šta se radi, oni su brojali. Šta si radi, da, ma ne, bili smo slobodni. Nisi bio slobodan, skate.